Uvažena Petrovačka publiko, dobroveče. Dobrodošli na 14. festival glumačkih ostvarenja Golini dani. Ove godine imamo 7 dana da uživamo u izuzetnim predstavama amaterskih pozorišta iz zemlje i okruženja. Poslednji, 8. dan, rezervisan je za profesionalnu predstavu koja će biti odigrana u čast nagrađenih glumaca. Vaši domaćini bit ćemo moj dragi kolega Vladimir Stokić i moja uvažena koleginica Jasmina Bošković. Večeras i narednih večeri dodeljivat ćemo nagradu za glumca večeri. Odluku o tome donosit će tročlani stručni žiri u sastavu Ksenija Krnjanski, rediteljka, Nikola Ugrinović, profesionalni glumac, i Dragan Jovičić-Jović, reditelj dramaturg koji je ujedno i predsjednik žirija. Ovogodišnji 14. festival glumačkih ostvarenja Golini dani zvanično će otvoriti predsjednica Skupštine opštine Petrovaca Mlavi, Kristina Đorđević, te molim da nam se pridruži na sceni. Poštovana publiko i dragi prijatelji festivala, čast mi je biti deo najznačajnijeg kulturnog događaja u našoj opštini. Koliki je značaj ovog našeg pozorišnog festivala govori i njegov broj godina, dugogodišnja verna publika, broj ljudi koji je uključen u organizaciju i realizaciju, ali i broj pozorišnih ansambala koji ga godinama upotpunjuju. Pošto je značaj pozorišta gotovo nekulturno govoriti u brojevima, ja želim da istaknem filozofski, odnosno transcendentalni značaj pozorišta. Kada uđemo u pozorište, mi kao publika nalazimo se na jednoj strani sale, dok se glumci nalaze na drugoj strani. I koliko god izgledalo da su glumci akteri ovog dešavanja, publika objekat, zapravo je stvar uzajamna. Svako je u nekom trenutku bio i subjekat i objekat. To je iz razloga što je pozorište nerazdvojivo od ljudi. Ono je u potpunosti ljudska stvar, stvorena za ljude, od strane ljudi, tema su ljudi, život. Zato nam je toliko privlačno i toliko neophodno. Kao kada se gledamo u ogledalo, pa ponekad uživamo u svom odrazu, divimo se, uveličavamo da bolje vidimo neki deo sebe, a ponekada, kada nismo baš sasvim zadovoljni, izbegavamo i sebe i svoj odraz, ali nas neki deo nas opet vuče da bacimo pogled, ne bi li videli da li se ta plekica koja nas toliko nervira povukla ili nestala. Nekada samo u prolazu uhvatimo svoj odraz pa se začudimo sami sebi, ne prepoznamo se. Često se i šalimo i izmotavamo pa nam ogledalo ili prednja kamera telefona sa filterima pojačavaju doživljaj zabavljanja. E to je pozorište, nekada komedija, nekada drama sa paletom doživljaja i osjećaja. Sve u svemu jedini način da vidimo život, naše živote, bilo profesionalne, bilo privatne, otelotvorene, jer drugačiji uvid nemamo. U tome leži filozofija pozorišta i njegova transcendentalnost. Mi ga stvaramo, ali mi ga i doživljavamo. Suština je pak da kada, zahvaljujući glumcima, scenaristima i rediteljima i njihovoj veštini da naše živote umetnički prikažu, mi, zahvaljujući tom doživljaju ili te lekciji, iz pozorišta izađemo kao bolji ljudi. Zato, sa velikim zadovoljstvom, proglašavam 14. Međunarodni festival glumačkih ostvarenja Golini dani otvorenim i izražavam nadu da ćemo nakon ovih 8 dana videti bar jednu promenu na bolje kod sebe samih. Hvala. Hvala našoj predsjednici Skupštine opštine Hristini. A mi sada imamo veliku čast da ovaj festival otvori predstava Laže i paralaže, uređena po tekstu Jovana Sterije Popovića, a u režiji i adaptaciji Radoja Čupića. Naši večerašnji gosti, pozorište Stevan Sremac iz Crvenke, jedno od najboljih amaterskih pozorišta u Srbiji, ali i u regionu. Uživajte. Thank you.
sam ti bio advokat. Ajoj, pa kad si ti doktorirao prava? Nikad. Vidiš kako si prosta. Treba znati šta je krivo, pa se za pravdu ne brini. Glas slobode koji se po Evropi ori, odaziva se i u prsima junačkoga Srbina. A ima i devojka u kući. Znaš kako treba. Znam, znam. Nego ajde da se presvučemo, da se stavimo u pozituru. Pak, da im javiš vizitu od barona Minhausena. Golića. Sede do penđera i gledaju kako prolaze mladi oficiri. I provedu dva sata vizite. Matice, pa i mi bi mogli tako živiti. Upitala me drčućim glasom da li bih hteo njenu ruku primiti, a ja odgovorim da moja volja nije ženiti se. Umkote svilen, gospodin baron, carica. A morate još znati da je njena zemlja vrlo mala i da je prihodi nisu kao moji. Und kurz, und gut. Velika je čast, veliko je zadovoljstvo biti uopšte pozvan i uvršten u repertoar ovog velikog, da kažem, zaista prestižnog, evo od ove godine i međunarodnog festivala Gulini dani. I zaista mi smo se naravno vrlo rado odazvali, taj poziv je usledio negde, čini mi se, u Trebinju ove godine, direktorica nas je pozvala i eto, nekako smo se brzo dogovorili. Posrećilo se da imamo novu predstavu i da je izašla premijera u januaru mesecu ove godine, tako da kažem, došli smo sa nečim što je u našem pozorištu sveže. I tako, eto, ovu predstavu radio je Radoje Čupić, prvak drame Srpskog narodnog pozorišta i Narodnog pozorišta u Somboru. To je naša dugogodišnja saradnja. Ove godine odlučili smo se za klasiku. Odlučio se za lažu i paralažu Jovana Sterije Popovića iz razloga što negde smatra da je aktuelnost tog teksta danas na vrhuncu, jer živimo u vremenu lažnih laža i para laža i tako dalje. Malo i kratko vremena da bi se tome ispričalo. U svakom slučaju, velika je čast naći se među ovakvim pozorištima koji su ove godine na repertoaru Gulinih dana i veliko je zadovoljstvo biti na ovako dobrom organizovanom festivalu. Prosto smatram da je ovo jedan festival koji je možda i bolje organizovan, ne možda nego jeste, i bolje organizovan nego i neki državni festivali koje trenutno imamo u Srbiji. Tako da, eto, upravo se završila predstava. Naravno, nije na meni da ja kažem, ali mi smo se večeras jako dobro osjećali na sceni. Nekako je bila neka dobra energija i vidimo da je publika dobro reagovala. Dobro večer. Ja se javljam u ime žirija večeras i čestitam od srca fantastičnom ansamblu na fantastičnoj predstavi i božanstveno što se dešava na početku festivala, ovako nešto što se pamti. Pošto je naša dužnost da izaberemo jednu osobu večeras, ako pogrešim ime, to je zato što su slova sitna, a naočare za čitanje su, kako kažem, i sujete ostavljene u sobi. Naš izbor večeras, Gordana Jelić-Mešter. Znam da vaše pozorište neguje publiku. U poslednjih par godina baš onako ste odskočili, jako dobro radite. Mi se sa vašim glumcima, našim kolegama susrećemo na raznoraznim festivalima. Nekako postoji među nama neka uzajamna ljubav i energija. Tako da smo zaista onako nekako došli i znali da će večeras biti prava stvar. Šta za vas znači kada iz Petrovca ponesete ovako jedno značajno priznanje za večerašnji nastup?
Pa puno, znate kako, vi radite predstavu 2-3 meseca, mi to malo detaljnije u Crvenki, nama probe traju po 6-7 sati, mi smo, što se tiče toga, onako baš, možda čak i preterujemo, ne znam. I onda mi smo danas putovali 4,5 sata, došli smo odmah ovde u pozorište, mi nemamo tehniku, mi sve sami radimo, znači mi smo sami namestili scenu, namestili svetlo, sve što treba, obukli kostime, odigrali predstavu i sad ćemo mi sve ovo sami da sklonimo i da utovarimo. I onda kada dobiješ tu povratnu energiju iz publike i kada dobiješ ovaj aplauz, e onda kažeš sebi da, vredelo je. Hvala divnoj publici, hvala predivnim domaćinima i drago nam je što smo ponovo ovde u vašem prelepom gradu. Zamolila bih samo predstavnika pozorišta iz Crvenke da primi priznanje i nagradu. Kako je danas teško biti amaterski glumac? Da, pa odlično pitanje. Nije lako zaista. Eto, ja sam iskreno počeo se bavim pre 26 godina i u kontinuitetu se bavim, da kažem, glumačkim poslom ili što mi kažemo, mi smo izvođači glumačkih radova. Bavim se time i nekada je to sve bilo lakše. Lakše zato što je bilo i više novca i više se ulagalo i više su se, da kažem, ansambli i sami glumci i stvaraoci više su se poštovali. To je prvi razlog. Drugi razlog je sve je teže. Teže je uskladiti svoj privatni život sa obavezama koje jedno amatersko pozorište iziskuje ako hoćeš da se istinski i na pravi način time baviš. Ali eto, da zaista tako nekako to se izrazim, mislim da mi uspevamo zaista i prosto to jednostavno pobeđuje ta strast, pobeđuje ta ljubav, pobeđuje ta želja i nekako, eto, da kažem, odolevamo svim tim problemima, a da je lako, zaista nije lako.